Ja bih imala live stream, malo nešto, what the fuck? Malo neki video prankam brata. Da, da. Dobre, da. Dobar. Ajma se. Ajde, da. Ej, ja imam Čofija na Epic Games-u. Aj, nek dođe, rešim ga za dvije. A, ti ga reš, bok te... Šamarat će te da reći. Aj, da, zvam. Da, zvam. Dobar, dobar. Eko, bro, da, ja, ja sigur, ja sam igrao s njim. Ja, je. I onda je išao s njima i brsa sa Šimetom. Rekao mi tako. Ja isu, ja sam igrao sa Ninjom. A nije. Treba li me? Pa dobro, pa i vi ste vi sami. Ja vam stvarno kažem, evo ja ću vam skrinat. E, e, ak nisam igrao s tim, onda ste vi pičke. A baš pičke. Ne sjedaj si, ne sjedaj, kad si igrao sa Čofijom? Dobro onda, pa vi ste vi, nema šanse, pa dobro. Pa ne, ja te pitan, kad si igrao? Pa ne, sad ti rekao, dobro, dobro. Ja ne, ti si još sa Ninja, ja si još sa Čofijom, dobro onda. Pošalj mi, aj. Pa, zaš mi pošalj, tebi da teša mi govoriš tako ružno neći, bro. Pa ne, ja pitam, ne sve da si igrao. Kako? Kako? Pa volim me skurac. I posla sam i Karla, kao, kaj si i on nije te Čofijom, vidiš ti koji nije Čofijom. Gdje, neće mene ući. Ja stojim! Startin in the game, baby. Nemete stiga! Ne, zeri. Ne, sada bi idio. Nemoj se. Ja imam 60, what the fuck. Tu je... Gle, gle, nije me još nije ušelo. Glo, drži pikaks, kodan je držim pikaks, glo. Glo, aha sad držem, okej, okej. Ne, a ne, šta mi je bilo? Ovak, ovak, ovak. Ovak, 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 ovak. Kibira, kibira. Me neće mi. Kibira, kibira. Kibira mi, kibira. Give me. Na Instagramu sam ga, na Instagramu sam ga dali da me doda. Fortnite, gdje mi ješ dodao? I jel te doda? Nije, nije još. Nije još ti vladni prši. Ja hoću mi vlada, se rekao mi. Pogleda mi jedan video, jer mi... Ovo je da moj vidi. Znaš što mi rekao? Dobro streamaš, ali si noob. Tvane. Vazijem vas, da nije viš. Ajmo! Ajmo! Moram ić. Ajde, Davide, ti dođe oko 5. Ja te nazovem. Opa, da li ideš kod palita? Opa, ideš upušit hita. Gdje vas? Gdje si tu? On kaže... Čekaj. Da. On kaže neš... Kao igrač o... PS igrač moj... Igrač moj se ja mršu pičku mat. I mene jebo debel. Čekaj, te šičko negaš? Da, idem mu pomoć. Editor. Editor ti mi ješ pomoć. Ispire tataru, tu ješ tako njega
A zaš me neće pucat? Aj start the game. Jebote. Čuješ? Start the game. Ma neki kad se naga napravio montaž, baš i dobro. Ja reku Gali da sad pogledam montaž da kaže mišlje. Ne, ovo će pucati. Da sve se zagrijem. Neće mi pucat. I aha. Why neko mi promijenio settings? Fire. Pa fire, dobar. Ne znam zaš me neće. Morat ću moj svijet ući. Ona zaš mi neće. Pravi svoj svijet ući. Od kara svijet. Kara otišao. Neće me dodati pikeksom. A šta mi je? A šta je to? Moraš restartat igricu. Onda ja restartat komp.